Natalija, a reci mi, pričala se mnogo o tvom zdravstvenom stanju, pa mi reci, vidim ti odlično izgledaš, nikad bolje. Pa to je bilo pre, sad će još malo godinu dana, super sam, hvala Bogu. Kičma je prošla, ako si mislio na kičmu, ja sam zdrava i prava, hvala Bogu. To je bilo pre farme sada, hvala Bogu, se prošlo. Šta ima novo kod tebe? Nova pesma, novi spot, Lukave kuje, u pripremi još jedna nova pesma. Tako da za jedno mjesec dana uzgledat ću svjetlost dana sa novim spotom, radno i paradno. A Lukave kuje vidim da je veliki hit, a vidim i tebe malo onako atraktivnijem izdanju. Pa prosto... Sam ti rekao muž? Pa muž je to insistirao, moram da ti priznam da se... Da, pa što, to nije normalno. Pa kad je neko lep i zgodan, što se ne bi skinuo. A moj muž inače voli da ja pokazam svoje seksi telo, tako da molim lepo.